Ovaj nakazni poslovnik donesen je u kome nije učestvovala opozicija i on je već samom činjenicom da u njemu nismo učestvovali svi dovoljan dokaz koliko je on takav da nije u prilici, da mi kao opozicija nismo u prilici da učestvujemo na pravi način u radu Skupštine. Takav poslovnik je čak u jednom svom članu u koliziji sa Ustavom Republike Srbije. Međutim, i takav kakav jeste, na najnedemokratskiji način donesen, dakle, predsednik Skupštine je ipak dužan da ga poštuje. Vrlo često se na sednicama opozicija je prinuđena da reklamira poslovnik ukazujući na njegovo nepoštovanje. Zanimljivo je istaći da kvorum za rad na sednici uopšte nije potreban, osim na početku sednice i na kraju u vremenu za glasanje. Pitamo se kako će odbornik glasati u danu za glasanje ako nije prisustvovao raspravi o pojedinim važnim pitanjima. Najgrubiji primer kršenja poslovnika jeste izbor zamenika gradonačelnika. Glasanje se po poslovniku obavlja tajno i niko ne sme tu tajnost da prekrši. Šef odborničke grupe SNS je sve vreme takozvanog tajnog glasanja stajao uz glasačku kutiju i kontrolisao tok glasanja. Neki odbornici su čak pokazivali svoje glasačke listiće kako su glasali.